8:05. Naš gost je jedan od naših najiskusnijih reprezentativaca. Sa olimpijade u Tokiju prvi put je donao medalju našoj zemlji. Kako je odabrao streljaštvo, šta je sve potrebno za uspjeh i da olimpijsko srebro sija kao zlato, kako je to boriti se sa dvoje dece, da, i biti reprezentativac i trenirati i biti otac. Otkriće nam Damir Mikec, dobrodošao u Lidl, super jutro. Dobro jutro, hvala vam na pozivu i čast mi što sam na ovom ovako jednom lepom mjestu. Nama uvijek čast. I sa divnim ljudima. Hvala, hvala, hvala. Nama uvijek čast kad dođe neko tako koga smo gledali, navijali. I sad, ne znam da li znaš kako kod nas izgleda navijanje kad ono kod streljaštva mi to gledamo. Da, nažalost jednom u 4 godine. Nažalost da, ali kao gledamo, mislim, kad se desi tako neko takmičenje, cijela ova zemlja, nadam se, a mislim da je tako, znaš da smo navijači i selektori i sve znamo, znaš, ali kad dođe streljaštvo, znaš, mi gledamo recimo porodično, mi kad je himna, mi stanemo. Najozbiljnije, znači nema. Mi se učutimo, znaš. Ovamo kad su ovi neki da. Kao da dišemo za tebe taj fazon. Prvo, dobro došao. Kako si počeo se baviš streljaštvom uopšte? Bilo je to davne 1999. Nakon bombardovanja. Pucao si na NATO avion. Ne. Bio sam mnogo ljut i rekao sam ovo moram nekako da rešim. Neozbiljno, kako? Pre toga sam se probao sam ovako razne sportove, ali brat je povukao, da kažeš. Do koje sportove si probao, moram? Prvo sam bio u karateu jedno 6 godina, pa malo plivanje, veslanje i brat je u stvari otkrio ovaj sport. On je pre toga trenirao na malo neke čudnije sportove. Kako smo živjeli na moru, jedrenje, skokove u vodu, čak i bejsbol. Zanimljivo. I našao se u streljaštvu i ja sam ga celo detinjstvo gledao kako odlazi na takmičenja, kako se upadno sve njegove kolege iz reprezentacije i jednoga dana ajde. To je stvari mamina želja bila. I njoj za rođendan sam u stvari krenuo da se bavim ovim sportom. Dobro. Kaže, ajde, probaj za mene ako ti se ne sviđa, ali to je bila ljubav. Jako je zanimljivo, naš mama, evo ti, kao, naš Damir ispred treba, mama baci mi pištolj, kao, znaš? Da. Čekaj sad, okej, ja kapiram, sve super, sportski duh, to, gde ste živjeli na Komoru? Ja sam se rodio u Splitu. Dobro. I onda smo za vreme nebili događaja, prešli smo u Herceg Novi. Tata je bio pukovnik u vojsci i onda smo morali tako da. Jasno mi sve. A i uvek smo bili, da kažeš, okruženi nekom vrstom oružja. Tata je isto gađao u vojsci na nekim novinim takmičenjima i onda je odatle to nekako prirodno krenulo. Dobro, okej, sve super. Ali šta si ti želeo da budeš kada si bio mali? Ja sam želeo kao mi... Da uvijek poraste. Da. Astronaut. Neozbiljno, kad si bio mali, kao morao da si imao neke ideje, da budeš, okej, pokušao si karate, pokušao si plivanje, burazer, jedrenje, znači nigde sport, lopta. Pa uvek sam se ja nekako po dvorištu jurcao s nekim pištoljima na onim metkiće. Dobro. Plastične. I uvek cela ekipa, ta iz kraja u Herceg Novom, smo bili policajci i lopovi. Da, klasično. I onda odatle to možda Viš kako je to izgubilo neki... Ja sam se, bili smo prle tihi ekipa. Znaš, vi ste bili policajci i lopovi, šta će ovo deca sada budu, nemam po... Ne znam, ali nešto preko igrica, definitivno. Da. Counter Strike. Ili igraš Counter Strike? Pa igrao sam kad je bilo ona ludnica 2000, koja sam... Da, Call of Duty i to. To već nisam, ali... Counter Strike niko nije mogao da promaši, to je bilo od jutra do mraka. To je divno. Dobro, samo sport ili si imaš neka druga interesovanja, budiš neki naučnik, vatrogasac? Pa to ne, baš me ovo privuklo, uvek sam bio u sportu, a kažem, mogu samo i mami i braći, naravno i cijeloj porodici i tati da zahvalim što sam ovdje završio, jer nekako sam ja bio uvek skeptik i uvek sam bežao od toga. Čak sam od biš, sporta ili... Pa od, da kažeš, nekih obaveza. Uvek si kao klinac. Hoće da jurcaš po kraju, da igraš igrice, da kompjuter i koliko puta mi dođe drugar, pa tata se probudi, mi nismo još ni legli. Da.
sve to. Dobro, reci mi, sad imaš dvoje dece? Da, tako? Dvoje dece, Milan ima 6,5 godina i Mija godinu i pol. Nije, lepo, dobro. E sad mi reci ovako, kompjuteri, igrice, ovo sad sve napreduje. Kako ćeš sa sinom to da... Jako zanimljivo pitanje. On naravno već ima svoj tablet, ali nešto ga već ne interesuje, hvala Bogu. Jer je malo i tablet usporio, pa ga je iznervirao i onda ga ni ne kupujem novi, ne znam, nisam još za to. Naravno, nekad uzme igrice sa mog telefona, ima on svoj folder. Naravno. Ali nije baš to toliko preterano, više voli crtače još uvijek, hvala Bogu, i uvek je za napolje. Uvek da se igramo napolje, da vozimo biciklo. Dobro, imaš sreće, to je super. Da li misliš... I obožava da ide u vrtić, da se druži. Evo, juče ga je mama pokupila u 5, on je ovako kad je video sad sa ovaj vrata. Jo. Još. Ja bi još. Šta planiraš? Da li ima afiniteta prema sportu, prema streljaštvu, da li misliš da će s kolem na kolem? Fudbal. Ba, mislim, samo neka ide negde, nek se izjurca, nek upozna još neke nove drugare. I sad, pošto je moja supruga iz El Salvadora, to je malo ovako egzotična priča. Kako se to kaže, El Salvador? El Salvador, da. Idu sada kod njenih na 3 meseca, boga mi. Pošto on sad kreće u školu uskoro u septembru i onda posle nema šta, to će biti. Bićemo vezani samo za neke raspuste, tako da sad idu malo kod njenih i da uživaju onako, pošto ja imam mnogo i takmičenja i ovako ne bi bio kući. Ovo je jasno. Tako da kad se vrati, boga mi, upisujemo ga na fudbal. Ja moram sad da te pitam, supruga iz El Salvadora, kako? Pa eto, to je ono što vam sport pruži. Ja li isto bavi se nekim sportom? Pa istim. Tako smo se mi upoznali, zaista sport je meni pružio sve u životu, sve najbolje. Prijatelje sam tu upoznao, kumio, mislim, iz istog sporta. Da mi je, mislim, nekom rekao, supruga će ti biti 10.000 kilometara. Kako se zove supruga? Melisa i Vet. Ček, sad se valjda prezivao kod ti. Kako? Ed se prezivao sad kod ti ili... Da, Melisa i Vet Mikes. Inače je bila Melisa i Vet Perez Carballo. Oni imaju i dva imena i dva prezimena. Tako smo... I tu, imali bi mi nego nama komplikovano ovdje naš na Balkanu da se treba to izgovarati. Ja moram sad, okej, upoznali ste si mislim, trebao si upoznali da je zaprosiš i kaži dođe živiš u Srbiji iz El Salvadora. Upoznali smo se još 2005. godine. Ona imala 17,5 godina, ja 21. baš smo bili klinci na jednom svjetskom kupu u Americi i bukvalno ljubav na prvi pogled. Tu smo razmenjali mailove drugog. Nije bilo. Dobro, koliko si znao engleski, znao si sve gramatički da pišeš sve kako treba. To sam već bio savladao i tako smo se dopisivali mailovima godinama, pa se nekad vidimo, pa se ne vidimo po godinu, dve. Da li je moguće, svaka čast. Bio tada onaj MSN, Messenger. Da, da. Eto, to je bilo ono što, jedini vid, Skype još nije postojao. Nevjerovatno, vrati ćemo se mi na sport, no, mene sad moramo ljudima da provodimo ovu ljubav, Čekaj, na kom jeziku pričate u kući? Pa, ona kad je došla, naravno, na engleskom, i već nakon 2 meseca, moram da je pohvalim, jedno savladala ćirilicu. Baš je imala veliku želju i volju da sve to... Apsolke. Da, prvo. Kad se posvađamo, mora prvo to ide. Dalim se, ali nakon 2-2,5 godine već se prešaltovala na srpski, koji je jako težak jezik, opet nije... Ne, moguće da naš jezik težak, mislim. Da. A ne, odmjeno, mislim... Pa ne, mislim, i ona kad je učila, ja sam onda tek neke stvari skontao. Pita me zašto je ovo ovako, zašto je onako. Kaže ona meni, jedna je noga, reku, pa jeste, dve su noge, tri su noge, četiri noge, i onda je 5 nogu. Zašto? I onda ja gledam, brate, zašto? Otkud znam, tako se kaže, bre, šta ću ti tu uči? Zašto 5 nogu, a 4 su noge? Ne znam. Ali jako zanimljivo, stvarno, ovo je sad nešto totalno fenomenalno. Kako si nagovorio da dođe ovdje? Kako ti nisi otišao od Zapada, znaš? Pa jesmo, stavili na 100 već, ali i nekako je Srbija
odnela pobedu. Kako mi se dopada hrana? Se ti pretpostavljam si bio u tazbini tamo. Ja sam bio tri. Kako tri si zove tast? bio sam već tri puta tamo i porodica njena je velika, bukvalno kao u španskim serijima. Ima pet sestara, pa dok sam ja njih sve upamtio, popamtio i upoznao, jako je bilo zanimljivo. Bio sam mjesec i pol dana tamo u 2009. Jer tad sam ja nešto presekao, jer ako idem kod nje, drugo je kad se mi vidimo po takmičenjima na 5-6 dana, 10 dana. Da, nije to to. Odem lepo kod nje da vidimo to. Jesi iznenadio ili si se najavio? Najavio sam. Dobro. Malo je daleko da bi bilo. ja moram sad te pitam, totalno si mi ubacio neku drugu priču. Koja je razlika u klopi i koja je razlika naših žena i El Salvadorkinja? Pa one su onako baš latino. Nisu one ni bele ni crnke, one su onako meleskinje. Odnosno kako oni kažu, morena. Ma to mi je jasno. Ali su nego vatrene su. To u stavu, nema u glavi. Nema zazenja s njima. Nema? Pa ko je gazdu kući? Pa ja volim da kažem da sam ja. Okej, stvarno. Znaš ono, moje je uvijek zadnje. Da, draga. Da. Jasno sve. Dobro, deca. Isto je to, gde god da nađeš. Sve jasno, samo sam te da pitam, pošto baš mi, viš, ovo je stvarno super priča, majke mi. Okej, znači sad deca i ona tri meseca, ti ideš na takmičenje. Okej, kako... Ajde da pitam za taj pištolj, nisi izabrao pušku ili neći pištolj? Pa obično je streljaštvo tako neka... Nisi ni lohi strelu, moram. Da, ne znam šta to bi je mogli. Streličarstvo, da. Nisi, to... Pa evo čak i Goran moj, koji je danas moj trener, on je pucao pušku. Aha. I tadašnji trener u klubu Srećko Pejović je odmah rekao, ma ti si pištoljaš. Odmah mi je dao pištolj u ruku. Ocenio te na odokativno? Da ću tebe na pištolj. Nisi ti za... Dobro. Bio je u pravu. Ok, ajde sad. U stvari idemo mi na reklame. Ajde. Idemo mi na reklame i vraćamo se vrlo brzo. Lidl super jutro, Damir Mikic, naš, mogu kažem, olimpijac. Može, gost kod nas u studiju. Lidl super jutro. Dakle, kako izgleda trening streljaštva? Šta trenirate? Ili imate vi, jel trčite, jel dižete? Specifičan je trening. Tegove. Naš je malo drugih sportova i samim tim jeste fizički zahtevno, ali ne kao neka atletika, na primjer, ali opet ajde stoji u jednom mjestu 2,5 sata, bez mrdanja. Ne smiju stopala da ti... Pa šta je, treniraš, kako, šta dođeš na trening da bi stajao 2,5 sata? Pa mislim, to tako, to se od toga se sastoji, ali naš glavni adut je glava i mentalni sklop. Jer ti sam u sebi, šta ćeš tu da kažeš, toko meča, to je ono kako ćeš sebe da smiriš, kako ćeš sebe da dovedeš u stanje gde ćeš dati maksimum svojih mogućnosti u tom momentu. A inače ja sam od 2013. počeo da radim i sa sportskim psihologom koji mi je mnogo, mnogo pomogao i od tog trenutka moja karijera ide uzlaznom putanjom. Ipak mora neko da te drži na pravom putu i da te malo vodi kroz celu tu priču, inače mnogo, mnogo je teško. Možeš, molim te, podeliš sa nama šta, o čemu pričate, kako ti on pomaže. Pa prvo, ne moraš sad neke tajne nam odaći. Da, jednostavno... ali mislim, prvo što, na čemu smo na primjer radili, pogodite nešto, ko šta kaže o tebi, ko šta misli o tebi, ako si otpucao loše, kako reaguješ na kritike, ako si otpucao dobro, odmah se svi na taj uspeh diče i svi se onako busaju u grudi, a nemaju nikakve veze s tvojim uspehom i onda sve ti to moraš nekako da progutaš, jer nije to samo otići na takmičenje, otpucati i vratiti se kući, daleko od toga. I na tom takmičenju čuješ nešto o nekom, nešto o sebi, nešto, i onda sve ti to moraš nekako da izbalansiraš, da profiltriraš, da ti dođeš u stvari na tu seljačku liniju i da uradiš ono za što si trenirao svo to vreme i da to iskoristiš maksimalno moguće i da budeš, da kažeš, maksimalno fokusiran na pravu stvar, a ne na neke druge stvari koje su potpuno nebitno. Dobro, okej, okay. Ajde, imaš salu, jel? Imaš opremu za trening? Tako je, imam specijalne streljačke cipele čiji je đon potpuno ravan da bi imao što bolju stabilnost. Pištolj koji je specifičan, rukohvat je pravljen specijalno za moju ruku. Okidanje koje ima više od pola kile.
distanca je 10 metara, a puca mi pištoljem na 50 metara. Znači da je to veliki, veliki izazov. Jednom rukom se puca i volio bi da te odvedem. Ja prihvatam, da, ali nemoj da me zezaš posle, pošto. Ja mislim, okej, okay, pa rekao si stojiš 2,5 sata. Da. Mislim, ja sam, mislim, složio sam vojsku, imao sam straže po 2 sata, pa mi nije bilo sve jedno. Pod punom ratom. Da, ali ne, ma ne, mislim, ono, ali nije, mislim da stojim 2 sata. Da. Znači, ti odim da gledam utakmicu, pa stojim 2 sata, ali pa ne stojim 2 sata. I kad sediš, pa ti malo jasno, već. Jasno, to, to, ka, kako se vežba stajanje, ne razumijem. Pa dobro, pauziraš ti nekoliko puta, ali nekako i ti tu se navikneš i uspeš da mali u stavu se osvežiš, da malo ovako, da kažeš, se podmoč. Se rastigliš, pa da, bukvalno, bukvalno ja i u to i takmičenju nekad uspem da radim, jer skroz se nabijeti se i kičma i sve. U pušci je to još gora situacija, gde puška teška 5,5 kila, 6 kila. Svaka čast. Treba držati, biti stabilan i da, ta, da, to, da to oružje ne mrda baš mnogo levo desno. Izvinite da prekidam, mnogo mi je drago što nam ovo pojašnjavaš iz prostog razloga, zašto smo mi selektori u streljaštvu i u fudbalu i odbojci i sve, mislim, ja kao šta vidi ga ovdje, šta zažmuri, vrate, gledaj. Pa to je onako prva neka slika o nekog laika, šta stojiš i pucaš. A kad ja tog lajka odvedem u streljanu, on se preznuje 6 puta. Brate, kako ti ovo, kako, nije mi jasno. Da, ja, gledaj sad ovo, jako je zanimljiva jedna stvar. Mnogo olimpijskih medalja, mnogo uspeha, evo, streljaštvo, judo, ne znam, rvanje. Tek onda ovo je sad u posljednje vreme. Recimo, ali pre odlaska i na te olimpijske igre, to ono što sam ja primetio, ispravim ako grešim, mnogo se daje značaj na neke ostale sportove na koje nikada ništa nešto nismo posebno uradili, ne kažem na košarku i odbojku i šta znam, tu smo kao, tu su nas čak i razmazili, vaterpolo, šta znam, ali na primjer novine ne pišu o vama nešto mnogo, ne zovu vas nešto, mislim, ne zovu vas, mislim, gost... To je prvo, opet bi se vratio na svoju suprugu, to je prvo što je ona primetila u Srbiji, kakva smo mi sportska velesila. Ona je zaprepašćena bila. Tad su 2010. ona došla, tad su igrali nešto i odbojkaši, odbojkašica, ona je kao bivša odbojkašica bila zapanjena, još sam joj onda uputio malo po našim istorijskim uspesima i onda sam krenuo. Bukvalno mogu od stonog tenisa do, ne znam, u kom sportu mi nismo nešto postigli. Jasno, pa do. Čak i u fudbalu, ovi mladi što su... Jeste, da, imamo svetsko... I klubski fudbal, Zvezda, šampion sveta i Evrope, pa je čak i Partizan bio u finalu. Jeste, daleko pre Zvezde. Tako je, slažem se. Ali kogod sporta se mi uhvatimo, mi imamo nešto. Čak i u ovom kuglanju smo svetski prvaci. Ozbiljno. I to više struk. Nisam imao pojma, to piš. Evo u streljaštvu. Evo i Survivoru, kao preferiramo. Da. Da. Naprimer, u mom sportu mi smo počeli da osvajamo olimpijske medalje još od Seula 88. sa malom pauzom u Riju. I uvek obradujemo naciju sa nekom olimpijskom medaljom. Neverovatno koliko se mi tu radujemo stvarno, da. Ali posle toga kao nastavlja se priča o nekim drugim sportistima. Pa jeste, evo mi se vratimo sa jednom evropskog sa 11 medalja, bude to na televiziji dan, dva, malo neko gostovanje, jutarnji i hajmo dalje. A zašto je to tako? Pa, da li je to ta popularnost sportova, ovom futbal, kakav god mi uspeh u njemu imali ili nemali, on je uvek broj jedan. Tako je, on će uvek da puni stadione, da bude glavna tema u kafiću. A da li je to zato što je to kao, ne znam, najvažnije? To je planetarno, to ne može da se pore. Evo čak i futbal na olimpijskim igrama, evo kaži mi, ko je bio olimpijski pobednik? Nemam pojma. Pa, ne znam što. A sad ćeš da mi nabrojiš svetske prvake unazad. Dobro, da. Ipak, olimpijske igre, pa imali... neko čak se... imali smo mi reprezentaciju. Usudi da kaže da su kao fudbalsko prvenstvo sveta, svetski kup. I olimpijske igre da je kao, mislim, po meni ne može se porediti, pa ali je po popularnosti, boga mi... Ne, znači, jasno da... sve, ali opet sve jasno, popularnost, sve to stoji, ali neko konstantno donosi medalje.
konstantno nešto za našu naciju, ono, postolje, zastava, pa ne samo znam. Recite Jasna Šekarić, pa, ne moraš dalje. Evo, recimo, ne moraš dalje. Ovaj, ništa, bre. Niko ništa, kao sve okej, okay, to 2-3 dana i ćao, ne znaš. Evo, čak i mi dan danas, da kažeš, imamo malo lošije uslove što tiče streljana sami. Ovaj mali kalibar što puca na 50 metara, mi dalje pucamo u štali. To je stvarno raspustan. Kako je štali? Pa, bukvalno na hipodromu imam tu nam je Strelački savez. A, ja se izvinjam, nisam ni vidio. Ček, sad ćemo mi to da, ovaj, pa ćemo posle. Ajmo. Na bek. Nisam vidio, pa lagano. Pa. To je za baz, imamo baz, super priču, ali izvinite, nisam vidio. Evo, hvala Bogu, ovaj, grade nam se tri nove streljane. Ovaj, konačno je neko, da kažeš, sa vrha vlasti pogledao i nas i gradi nam se streljana baš na Carve Ćupri i na Košutnjaku i zaista smo uzbuđeni zbog toga i presrsni. Do, e, moram se vratiti sada ovaj, na tvoju suprugu, došla je, videla i zapanjena je koliko mi sportista imamo. Samo da kažemo, Damirova supruga je El Salvadorčarka. Iz El Salvadora i upoznali su se na olimpijadi, tako? Na svetskom kupu. A mi smo zajedno na olimpijskim igrama u Londonu. I jeste se tada... Da smo već bili u braku. Pa ne, kako se, kažu da je zabranjeno to olimpijsko stelo tu nešto? Pa dobro, ona je bila sa svojom ekipom, ja sam... I onda gledate se samo i to je to. Nije, tako. A jesi išao na njene te nastupe? Pa da, pa mislim iz istog sporta i onda smo tamo na strelištu smo po ceo dan. Dobro, onda moraš da gledaš, dobro. Pa da. I komentar njen je da kao oduševljena... Ona je zapanjena uopšte celom državom i ljudima ovde i ja kaže da smo jako slični po temperamentu, a naime u Salvadoru više kruže priče za Evropljene kao neke hladne ljude. Da, pa onda ja kažem, ma to su Begore, Skandinavci. Da, zemlje Beneluksa. To. To je to. I oduševljene i hranom, i moj tata je odličan kuvar, odmah je on kulju sa nekim specialitetima, jer mi smo i u Dalmaciji živeli, i u Crnoj Gori, i onda on pokupio tu. To je divno. Raznih džakonija. Šta voli da jede, gospodin? I onda je, ba, bukvalno sve joj se svidio. Sarme se sve. Da, to nemaju, El Salvador? I onda, ma kak. A šta si ti jeo tamo, crni ti? Pa naš, oni burrito si, nacho si, tako si. Pa onda imaju njihovo nacionalno jelo je pupusas, koje je predivno. I onda smo pokušali onda da ih napravi, ali ne može da nađe te sastojke, jednostavno nisu isti kao tamo. Pa onda mi kad odemo, donesemo ovde brdo. A šta pa je pupusas? Pupusas to je jedna vrsta tortilje koja se pravi, onda se napuni ili piletina ili svinjetina i... Bojeno belo, stvari kod nas. I jede se rukama, bra. A, to je dobro. To je ono. Okej. Okay. A, dobro, čekaj. Šta kaže, ako nisi dobar suprug, možeš završiš uputno. E, jeste, ne, nije baš to tako. Okej. Okay. Koliko odricanja ti je potrebno da postigneš takav uspeh koji si ti postigao? U svakom sportu, u svakoj oblasti života kojim se čovjek bavi, mora nešto da dobije, a nešto da izgubi. Ja sam tu da kažeš, ta vrsta odricanja je ono što smo malo pre rekli i što su slušalci možda puno puta čuli od sportista samih, da nemaš, da kažeš, onako... Nemaš more, nemaš zimovanja. Pa, uvek su to neke pripreme, uvek su neka taktiča. Meni je sad svetsko prvenstvo u oktobru, te ću ja pre toga. Ne mogu da mrdem. U štalu na Carevu ću upriju da rokaš. Ne mogu da mrdem nigde. Koliko puta, dajde, uhvatim ja nekad odem na 10 dana, ali... Ti si ipak fokusiran na to, ja bukvalno živim od toga, ne volim da to nazovem mojim poslom. Dobro, jasno. Ja živim od toga. A čekaj, izdržavam moju porodicu od toga. Moram sad te pitati, koliko puta imaš trening? Pa jednom dnevno, ali ja odem u... I on traje? U streljani sam od 9 do 2. Do 2? Do 2, 3. I sutra ponovo, i preko sutra ponovo. A onda imaš dete godine? A onda posle toga odem malo i na kondicioni trening, koji mi prija zaista... Lakše se onda i držim i ti momci su zaista stručni i bili su puno puta sa mnom na treningu i tačno znaju koju grupu mišića da mi, znači, da se ojačaš kičmeni stup, da budem što stabilniji, da se rameni pojas i onda sve to mnogo, mnogo pomaže i da kažeš više energije dobre u stres središ na to što ti treba. Okay. I kad si s decom, kad si sa ženom? Pa i tu bi...
mislim, njoj dugujem veliku zahvalnost, ona je malo, što se tiče njene karijere, morala je da je trpi zbog toga. Je li ona završila karijeru ili? Pa nije još, ipak, to kad ti uđu u krv, ta ljubav prema sportu, ne može to tek tako da nestane, sad planira da se vrati. Imala je sad, kada bi bilo u Salvadoru, imala jedno takmičenje u Gvatemali, ali ipak nije mogla da to, nije uopšte trenirala, mislim. Da, jasno, da. Ima čerkica još mala i onda mi je, da kažeš, porodica, naravno, kao i svakom čoveku, zdravom i normalnom, glavni oslonac i glavni stub, bez toga ne bi ja imao ovakve rezultate, jer na to takmičenje moraš da odeš čiste glave, rasterećen, da nemaš nekih problema, da te neko ne iznervirao. Da... Ja ne razumem. Ako može da te najviše iznervira, nego tvoj voljeni, najrođeniji. Sve je jasno. Sve mi je jasno. Da li ti imaš omiljeno oružje? Je li imaš neki van sportski pištolj? Pa, i odeš u prirodu i pucaš u drvu, u konzervu. Nekad smo to radili, da, više sa tatom, on nas je vodao tako po nekim planinama, brdima, ali ja sam više uvek bio fokusiran, usredsređen na ove sportske rekvizite. Ja pucam s tim vazdušnim pištoljem, to je na komprimovan vazduh, a ovo što se tiče tih lokova ili ne znam, nekih 9 mm dugi, kratke, ali a kakav si tu kao strelac? Okej sam, ali ne privlači me to. Koliko puta su me zvali u lov, sad čuje da ja ustrelim neku životinju, ne bi mogu. To se više zanimljivo. Nema šanse. Ja bi lov zabranio. Ali opet, sutra kada doši u restoran, lepo ti je da... Pa zavisi, znaš što, ja jagnji i prase ne lovim, znaš. Pragnje. Da, pragnje ne lovim, da, prvo srpsko mitološko biće, pragnje. Ali opet je zanimljivo da, na primjer, sad si rekao, ne znam da li si skroman, toliko kao pištoljem ovim to 9 mm i ovo, da si okej. Okay. Pa dobro. Jel mi je nemoguće da ovam osveš? Aha. Jako je slično, ali opet tu bi morao malo da se više posvetim da bi tu napravio neke rezultate. Ali odem ovako sa društvom, ovako iz zezanja, da i to nekako, kad ih odvedem, nekako je antistres. I ja bukvalno i zbog toga uživam u ovom sportu, jer ja kad odem na taj trening, nekako oputujem na neki moj putak, na neku moju, hajde, opet ću kažem, ponovim, ja sam tad u mom svetu, ja sam u nekom alfa stanju, kako se to već zove. Dobro, da, zen budizam, što bi rekli, da, neki moji prijatelji. Da, i zaista se tako osjećam najlepše, svoj na svome, i to ti bukvalno postane neka vrsta droge. Da. Ja moram sad da pitam, Nišani, šta mu si prvenstvo, ne znam... Ma evo, olimpijske igre. Olimpijske igre, dobro, da. Koliko mora, mislim, šta mislim, se dešava u tvojoj glavi? Sve staje u tih sat i po. A kako staje? I sa finalom zajedno 2,5 sata. Jasno, ali ne moguće mi je da ne misliš o nečemu. A kako da ne misliš? Ali to je taj rad sa sportskim psihologom. Prepoznaš kad si koncentraciju izgubio, kad kreneš da razmišljaš bukvalno o glupostima. Kao na primjer? Kao na primjer, evo, kreneti, na primjer, evo baš konkretan primjer iz Tokija sada. Počinjem meč vrhu. Znači, prvih dve serije, znači prvih 20 hitaca rasturam. Ja sam već na pobjedničkom postavlju. Ja sam već u finale. I onda Marfi. I onda samo... A šta se desi u to, što je koncentracija? O, koncentracija je popustila, a opet imaš ograničeno vreme. Da, 60 hitaca opališ, da, sat i 15 minuta, znači nemaš ti sad mnogo tu vremena da ni da se sabereš, ni da se zavoduzmeš, moraš da se resetuješ. I onda izađem napolje, malo me trener kroz ruke. Šta ti kaže? Si normalan? Pa, ne, jel vičete, nešto krećeš u tim fazama stresa, visokog intenziteta, da radiš nešto što nije specifično tebi. Ne radiš nikad na treningu, što ne radiš, a ti to sa strane ne možeš da vidiš. I on kaže, alo, brate, pucaj, oslobodi se, šta si se stisao, takmičenje ko takmičenje. I protiv ih si strelaca se boriš kao na, ne znam, nekom evropskom svjetskom kupu ili nekom manjem takmičenju. Znači, ne razmišljaj, ne smiješ da razmišljaš gde si. Treba da razmišljaš ono što treba da radiš, što svaki trening radiš.
a to je to važnost i to takmičenje samo, gde su sve kamere, gde su svi reflektori upereni u vas, tebi oduzima tu tvoju sposobnost. Aha. I mislim, evo u streljaštvu, od nas 50 takmičara koliko nas je bilo, sigurno nas 30 ili 25 vredi za medalju. Smo vrhu, to samo nijance, no? Šta će tu da odu, ko će u glavi tu da klikne, da ne, mislim, svi mi imamo tremu. Ko kaže da nema tremu, laže. A ko će s tim da se izbori da po tom tremu radiš ono isto što radiš kad si u normalnom stanju. Jako zanimljivo pitanje ti je stiglo, da li ti drhte ruke i da li su ti kad drhtali? Pa drhte u finalu pogotovo. E onda ti tu treba da pogodiš posred trede. To je veliki izazov. A treba da kažeš da bukvalno neki svoj sistem da napraviš kako ćeš se izboriti sa tim, a meni je tu, na primjer, ne mogu kao, daću primjer Milice Mandić u tekvondovu ili Tijane Bogdanović, gde ona može da se, ili Jovane Preković, gde može da se izdere, da se iskače. Da izbaci nešto. Da izbaci, da udari bre nekog. Ili evo baš mi Davor Štefanek priča kako je svojio zlato u Riju. Jednostavno, taj njegov protivnik je jako dobar. I poznaju jednog drugog koje su im ti pokreti i to su taktičke neke stvari i šta je Davor radio, nije više znao šta da radi i on ga je nakvarno sudija da ga ne vidi udario, čak ga je raskrvario, nije dobio kazneni poen, ali šta je on uradio, on je iskalio taj svoj stres i bes na protivniku, njega je iznervirao i izgurao ga iz koloseka i na taj način ga je pobedio. A ja ne mogu to da se izderem, da se pravim tamo koša, mir, tišina, ko u tenisu, pa bi dobio opomenu. I ja nekako to disanjem, ne znam kako drugačije, znači udahnem duboko i sa tim izbacivanjem vazduha ja nekako smirim. Izbacuš to iz sebe? Izbacujem to iz sebe i smirim puls, bukvalno kao da sam izbacio iz sebe svu negativnu energiju. I to mi da snagu, smirim se. Evo ja samo dok to pričam, vidim tvoju facu uspavanu. Ne, ni uspavanu, nego gledam. I onda dođeš u taj svoj zen i izbaciš te gluposti iz glave i kreneš tamo gde si stao. Zašto, slušam te sad, mislim, otvorio sam usta kao dete sam, ona, znaš, a ta priča čovjek, ja ne znam da dišem ni kad jedem, znaš. Tome se radi, sad pokušam zamišljam sebe kako bi... ne znam, jesi kao mali zamišljao na postolju? Pa to moraš da imaš neki svoj cilj i neku svoju rešenu šagrepu koja te vodi ispod sebe. I nešto što će da te vodi i da imaš neke svoje snove koje ćeš ostvariti. Koliko puta smo i Noleta slušali, ostvario je ovaj dečački san, onaj da osvoji Wimbledon, da stigne Sampasa. Tako sam i ja imao uzora za Jasnu Čekarić. Dobro, da, jasno. Prvo za mog brata. Prestigneš jednog, pa ja sam kao junior pobedio tada olimpijskog šampiona na mediteranskim igrama. Ti sve to daje snagu. Ali se gledaš kad se vratiš kući, ne znam, neko ti snimio, da znaš sad imaš ovo vraćanje. Volim, čak i nekad pustim na treningu i onda celu tu atmosferu pojačam do daske i pratim finale i tako treniram. A što da... A šta gledaš kod sebe? Gledaš stav, gledaš to izduvavanje, sve? I kad sam napravio grešku, zašto sam to? Znači, i onda... I analiziraš se? Bukvalno uzmemo štopericu i vidi se da sam opalio kasno. Kasno? Kasno. Ja od dizanja do opaljenja treba da prođe između 18 do 20 sekundi. Pa to brojiš u glavi ili to rutina? Ne, to ovako rutina. Čak... po nekim teorijama, mi ispaljujemo hitac između dva otkucaja srca. A vrati, šta ti mani radiš? Gde sam ja došao? Šta je ovo? Dobro, okej. E, tako je bilo i u Tokiju. Tu prvu seriju i po sam zaista dobro gurao, ali sam opaljivao u 25, 26 sekund. To je kasno. Znaš koje pametovanje ide sad negde u kafiću kao budem seo i budem gledao nešto? I onda me baš trener, brat, rekao, alo, čoveče, u 26. ispaljuš. A ja rekao, ba važi. I on mi sad pokazuje štopericu, ne verujem mi. Ja sam bio ubeđen da upaljam u 16. i u 17.
Neverovatno. Emotivnim momentima se skroz. Mi moramo na malu kratku pauzu i reklame, vraćamo se. Damir Mikec, naš olimpijac, zlatni, srebrni, sve živo, gledali smo, osjećamo, pričamo i doček i sve to, sve imamo i na kraju krajeva, da li si puštao deci, mislim detetu da gleda i kako se to ponaša kada vidi oca da prima medalju. I iza kulisa ima priče, zanimljivih priča. Da, Damir Mikec, kako kažem, moram da te pitam, osjećaj, ono, kao klinac sam ceo život maštao, ja sam odrastao u staroj Jugoslaviji, posle ratovi, šta znam, ali reprezentacija mi je uvijek bila reprezentacija, u bilo čemu. Da li kad sam igrao basket, kao zamišljao sam da je koš, fudbal, ne znam, vaterpolo smo čak igrali, rukomet, ono, po školama i šta znam, i uvijek sam nešto, ne samo ja, cijela neka generacija, plus minus 10 godina gore dole, da nešto kao stojimo na postolju i kao ide da ti himna. Svi aplaudiraju. Jeste, i da svi, plačeš kao, pa da, plačem, ne plačem, ne znam, derem se, ja to drugačije ispoljavam, znam, ono, prase, i šta znam. Da li možeš da nam preneseš utisak, osvojio si medalju, ne ta, konkretno pričam o olimpijadi, pošto je to stvarno ozbiljno takmičenje, znaš, ono, koliko postoji. Pa nema dalje. Ovaj, kažeš, prešao si igricu. Da, završio, da, ubio kraljicu, idemo dalje, da. Idemo na nov nivo. Ovaj, kakav je osjećaj prozivanje tvog imena? Ja ga i dalje proživljavam. Ozbiljno? Nije to jedan trenutak i idemo. To su neki momenti. Možda samo malo bliže. To su neki momenti i nakon toga. Ali to je što je specifično u sportu. Ne smeš o tome razmišljati. Zato sam ja imao onaj pad, da se vratim. Aha, već sam na postolju. To je katastrofa. To su, da kažeš, početničke greške. I gde se ti opustiš, da ti ideš centar za centrom, jer ja da bi ušao u finale od 60 hitaca, ja moram da imam 42 centra i 18 devetka. I tu nema, to ti je to. To je negde na papiru, tako. I ja sam imao i sreće da sam ušao u finale. Malo sam, da kažeš, slabije to završio. I mora nešto i malo da te pogleda od ozgu, da te pogura. Sportska sreća. I ušao sam kao osmi i finale se kreće od nule. Gde ja već sam takvu agoniju prošao u tom meču, da sam ja u finalu rekao, ma brate, daću sad sve o sebe, jer na svetskom kupu pre toga, koji je bio mesec dana, da sam osvojio srebro, ostale su mi jako još sveži utisci odatle, kako sam mnogo bio jak u tom finalu, a protivnici su maltene bili isti. Što to ne bih mogao da ponovim ponovo. Da. A svako od nas osmor finalista je zlata vredan. Vrhunski. Vrhunski. I kreće to famozno finale, prvih pet metaka sam odradio, ajde, manje više, katastrofa. I krećeš, šta da se vadiš. Ali je meni to bio onako hladan tuš i nisam razmišljao gde su ostali, gde sam ja, odnosno pogledao sam da sam ja tu negde šesti, ali vidim da se niko od nas nije nešto proslavio, da smo svi u istom sosu. I pada ti kamen sa srca. I da, ima, onda sam se opustio i idem onako, što se mi žargonski kažemo, metak za metak, da odradiš maksimalno uz ono moje disanje, da se smirim pred svakog. Na 16. Dakle, sekundu, da kao... Ne smeš da razmišljaš o tom osvajanju medalje, to je zaista nešto ogromno, nešto veliko. A opet ne smeš ni da razmišljaš da je ne osvojiš, jer se odmah javljaju oni, jer ovo su mi bile četvrte olimpijske igre. U Pekingu sam bio u finalu, sedmi, u Londonu sam došao kao svetski broj jedan na svetskoj ranglisti, evo sad sam kratak za jedan poen da uđem u finale, suze. U Riju sam bio vodeći dve trećine meča, gde na kraju padnem, nije mi ostalo dovoljno vremena da se ono resetuje, su pričali. I sve su to neka razočaranja gde ti onako obeleži jedan deo karijere, jer to je neki završen ciklus i kreće nov ciklus. Ipak se mi za olimpijske igre vežemo kao četvorogodišnji ciklus. I sad ovo bilo 5 godina. 5 godina ti staje u tih pola sata finala. Ja ne smeš da razmišljaš o tome. To je toliki izazov.
da ostaneš fokusiran, da ti, brate, radiš ono što radiš ceo život, ceo dan, svaki dan na treningu, na manjim takmičenjima, na većim takmičenjima, da ne razmišljaš gde si i šta ta medalja donosi. Da li su to pare koje menjaju život? Nisu. Da. Tako sebe onako moraš da... Nije to taj neki sport koliko je... Da. Ajde, ta možda neka slava, popularnost, ali ništa o tome ti ne smeš da razmišljaš i da misliš o tome šta to donosi, jer će ti onda biti teže to osvojiti. Nego treba bukvalno... Kako da ne razmišljaš? Pa treba da radiš ono bukvalno ono što radiš sa psihologom svaki dan, da se, da si fokusiran, da si tu gde jesi, da daš sve od sebe i na kraju, brate. Brate, pričaš mi kao da ideš na trening za ninja, znaš, da. Majke mi. Da. I onda još u tom novom finalu još uzbudljivije za publiku, a za sportiste, za strelce je jako teško, jer se ide posle 12. hica, se ispada. Osmi ispada nakon 12 metaka. Pa posle 14. ispada sedmi. A ja sam tu uvek bio da ispadnem, pa onda nekako pobegnem. I to su veliki stresovi gde ti ni o tome ne smeš da razmišljaš, nego brate, opali ga kako misliš da treba na vreme i šta bude. I bude. I bude. I u tom trenutku nisi svestan, prozivaju tvoje ime, jesi ti srećan, bacio sam neke, ja imam antifoni naočare, sam polomio od sreće, od zagrlio sam brata i nisi ti svestan toga. Zato što ne znaš u trenutku tvog nastupa, ti nisi na olimpijskim igrama, ti si u onom što smo malo pričali kao u treningu. Dobro, ti da. Si u svom nekom stanju. A to je mentalni sklop, onda pa, tvoj da znaš da nisi, mislim, da. Tamo si, a nisi tamo. Ne I onda se svi ti čestitaju, svi plaču, svi te grle, svi skaču, ti si onako ravna linija. Dok da li ovo stvarno, da li ovo moram ponovo da uradim ili je to, da li ovo bila proba, to sve ti bez obzira na iskustvo. Da. Nevjerovatno. A ja pre toga imam i svetsku medalju i evropsku. Pa to kupove. Kilometraža je jako bitna u tom sportu. Jeste. A ko čini tvoj tim? Pa, vi spominješ Burazara, on ide kao... Pa da, on je se i ranije bavio sportom i onda zna materiju. Moj tim je naravno moja porodica, supruga i tata i imam i najstarijeg brata, on živi u Torontu i slušaju vas i tamo, mogu da ti kažem. Hvala i meni, Burazar živi u Torontu. Eto viš, i slušaju nas i tamo. Ajde da ih spojimo. Ajde. I kažem, taj Marija Srećko Pavlović, ona je sportski psiholog koja... Mi smo isto tako jedna mala porodica i tu je Indra Arsović i Milica Mandić i Tijana Bogdanović, zaista jedna uspešna, uspešan tim. I sam pokazatelj da je to jako bitno za jedan veliki uspeh. I prvi znaci, da kažeš, te svesnosti šta sam uradio, je naravno to postoje. Gde ti izlaziš, gde primaš medalju. Je ovde bilo malo specifično zbog korone, kao stavljaš samom sebi, nije smeo... Dobro, jasno. I onda se diže, nažalost, u sredini iranska zastava, pošto je Iranac pobedio, ide iranska himna, ali ja u glavi pevam svoje pravde. I onda kreću suze, sreća ona maska pokrivena, ne vidi se baš toliko. Pa onda odjednom ravna linija. Emocije ništa, nula. Pa onda negde... Duvao ili... Pa pomešano je. Odjednom postaješ svestan svega i kreće suze i krećeš da ridaš i onda odjednom stop, nemaš pojma šta se dešava. Pa onda opet si svestan. Znači potpuno neko... Kao žena u PMS. E, moramo navesti, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super jutro. Lidl Super jutro. Damir Mikic mi je doneo da držim barem sad mi je dao srebro, srebrnu medalju, tako iz Tokija. Da. Ima pola kile, ja bi s ovim izlazio, pola kile srebra, majke mi. I sad ima ovo olimpijski ovi krugovi, Tokio 2020. I objašnjavao si mi, ljudi, ja ne znam da li je neko imao prilike sem sportista i ovih njegovih iz tima da drži medalju na grudima. Pravo, original. I ta vrednost zaista nema. Da, Lule, ne dam ti, ja sad pričam. Ja ću držati kraj emisije na sebi, ovo je sva... Znači, ljudi, osjećaj, ja je nisam osvojio.
navio sam. Ali ljudi, da ste vi vidjeli njegovu facu, što kaže on, imam 49 godina, a obradovao sam se kao malo dete. Ne mogu uopšte da. Na poleđini medalje, hoćeš da nam objasniš samo? Pa tu je ta boginja Atina i upozorni Akropolj. I tu je stadion gde se održava, gde su se održale prve olimpijske igre 1896. prve moderne. Moderne. I svaka olimpijska medalja to naličje ima isto, a ova prednja strana se menja ono kako po organizator. Shooting 10 metara Air Pistol Man. Da. Inače je pravljena ono, ne znam ako si čitao, od onih recikliranih mobilnih telefona. Ko je ovo? Reciklirani mobilni telefoni. Pošto svakom mobilom imaš malo nekog srebra, zlata, šta već. Od toga je pravljeno i dalje? Da. I cela je napravljena od srebra. Čisto srebra. Ne, vidim, ima pola kile stvarno. Da. Mislim, pogrbit ću se do kraja emisije. Neka. Ali nema veze. O, hvala ti, kakav čin. Ja ne znam stvarno da li neko držao olimpijsku medalju na grudima, sem ovih što takmičari su osvojili. Jesi dao još nekom ovako? Pa, ne baš. Hvala ti. Porodici. Pa dobro, da. Hvala ti. E da, kad smo kod porodice, sin kapira ko si, šta si sve, je li tako? Pa da, to je jako zanimljivo. Jer on sad kad vidi neko takmičenje, njemu je sad sve to Tokio. Tata, ili ideš u Tokio? Njemu je sve Tokio. Njemu je Tokio. Odem u Španiju, tata, ili ideš u Tokio. Tako, dobro. Jesi osvojio nešto u Tokio. I onda, Neko igračko za njega. Da, ili kad vidi olimpijske krugove, on ne zna još šta su olimpijske igre. To je za njega Tokio. Tokio. Ja sam polako pokušao da vam objašnjam. Samo da nije Audi. Ali zašto ideš, pa me gleda na televiziji, tata, evo ti, pa onda kad dođem kući, ako sam nekom gostovanju, vratimo nazad. I onda, kako reaguje? Prikuju se za... A čekaj, kad se za TV i baš ono, ne kad treba. Vratite nazad, ti si pored njih, i na TV interesuje me reakcija. Jer se nisu okretali onog da gledaju kako si tamo i ovdje. Pa dobro, on ima već 6,5 godina, razume da je to snimak, ali je ono oduševljen, da ne drži njega pažnja toliko dugo. Dobro, jasno. Tatao, evo ti. Sajmo jednu simpatičnu situaciju, pošto ja nisam na televiziji, nego sam na radiju, da? Ali si opet prepoznatljivo lice. Da, ali moj kad sam god falio išao na zvučnik i ko tata znaš, jel me čuo odatle ono glas i onda na zvučniku tata dođi, tata. I ima specifičan glas. Da, ne bi mogao pljačkam banku nikako. Da, to je to. I ta takmičenja, okej, tamo si upoznao suprugu koji je iz El Salvadora, za one koji sad uključili, fenomenalna priča. Koliko sport si stekao prijatelje kroz sport, s kim se družiš, kako je tamo u olimpijskom selu, to su sad neka pitanja koja su stigla ovde. Pa kažem, 90, i da li si dobio penziju? 99% ljudi s kojima sam ja danas naj je iz tog sporta. Ne mora da se to vezuje za streljaštvo, uglavnom jeste za streljaštvo, da provedemo toliko vremena zajedno, čak i u svetu imam toliko ljudi, mogu da se pohvalim da ja u, ne znam, 50 zemalja mogu sutra da odem, sam dobro došao u Brazil, u Španiju, dođi, imaš smešte kod mene. Da, jasno. Tako da. I obrnuto. A da li se čuješ sa nekim tvojim kolegama, ono, ne znam, sad, ne znam, Viber, vamo, pa namo, da, desi, šta si, treniram, imamo, ne mogu. Imamo i grupe, imamo, danas je tehnologija toliko napredovala da je to tako prosto. I jel naravno, pričate da, samo o sportu ili pričate se pa prosto? Nema, u kući mi, na primjer, u kući sa suprugom jako retko pričamo o streljaštvu. To je kuća je kuća, a kad se radi, se radi. Naravno, popričamo i o tome, ali nije nam sad to neka glavna tema. Ali tako i sa drugarima, kao kad ti izađeš sa svojim drugarima, ne pričaš baš non-stop o svom poslu. Ne bi verovao o čemu mi pričamo. Bolje da ne bi verovao. Mi dođemo do nekih, ja ne znam odakle nam to. Da, i onda danas, na primjer, družim se sa košarkašima, odbojkašicama, košarkašice, mi se znamo sa nekih mediteranskih igara 2009. 13. I onda se malo, pa se negde sretnemo, vidimo, i to su neka ta neraskidiva prijateljstva i sa veslačima, i sad ne izostavim. I onda kad se mi nađemo u olimpijskom selu, upoznaš neke nove ljude, neke novi klince, ja sad već padam u ove malo matorije. Nemo ja da. Ali
Evo sad u Tokiju neke nisam video dugo. Da se ispričamo ko je gde šta bio, kako je radi, mislim, pratimo mi jedne druge. Ali to, ta atmosfera u Olimpijskom selu je zaista nešto specifično i drugačije od svega, od svih takmičenja. Šta slušate kad ste tamo zajedno? Uvek neko ponese, onaj zvučnik. E, dobro to. Ima DJ-eva razmi. E, to, svako svoju. Ali naravno... Jel imate vremena za filmove, za serije ili kao, pa, družite se pa na spavanje? Bude, ali sa filmove malo slabije, ali više smo ovako za priču. Muzika u pozadini, naravno neka naša domaća. Dobro, naravno, pa nostalgija je čudo. I zezanje, fore, vicevi. Pričite nekad vicevi. Malo nekad kartanje. Pričite, a što igrate od karata? Po uglavnom vreme, to nam je. Pa da, za odrasle, nije malo malo za nas djeca. Da. Ili da, stoji sad je uno. Uno, isto, da. Dobro, mislio sam jedini, ali okej. Okay. To smo sad i u Tokiju cepali. Pre nego što nastavimo tu priču, moram da ispuštujemo malo. Pazi, zanimljivo je pitanje. Boban pita, da li postoji klubska scena u streljaštvu da, na primjer, Mikec pređe iz Bajerna u neki francuski ili engleski klub? Ili srpsko? Pa nama se uglavnom zasniva karijera na reprezentaciji. Takav je sport, da nemamo ta klubska, evropska. Ali ja imam klub u Srbiji gde se takmičim na domaćim takmičenjima. Prvenstvo Srbije, Kup Srbije i tako. Ali postoji ta Bundesliga Nemačke, koja je toliko razvijena u svakom sportu, tako da sam ja član dole u Bavari Kilheima i sezona traje od oktobra do februara i to je ludnica. Bukvalno mogu tako da kažem, tu dođe po 3000 ljudi sa trubama, bubnjevima. Znači, ludilo. Ja zato idem zbog iskustva. Da ti ne smeta ništa. To je takva buka za svaki centar. Kao kad padne gol na Marakani. What? Dobro, bravo, pada gol na jedna, volim te, znaš. Ti se znaš. I onda je to baš specifično i onda tu staviš i one antifone i čepovedak i to speaker koji sve to vodi, muzika koja gruva. Zaista je ovako. Bundesliga, da, svejaštvo. Ljudi koji iza razdavljaju, piju pivo. Kako? Jako zanimljivo. Da, to je baš... kartu. Dođe 3000 ljudi. Tako to, 3,5, tako. To su naš u velikoj hali i onda... Da, mi smo dosta zaposleni, pa ne možemo ovde, a i nemamo halu gde bi došli da gledamo. Da. I kod nas bi vjerovatno izmislili ne može truba i... Pa dobro, malo se i u sportu mom izmenjalo, bili smo kao tenis nekad, tišina, niko ne sme ništa, gasi telefon i onda zbog kao da se poveća popularnost, onda su promenili pravila i fazonu može sve. Da, i onda je to malo... Eto, trube, bubnjevi. To je nama postalo malo teže, jer nemaš onaj mir, tišinu, nego neko navija, neko da, baš se boriš u uslovima. Dok ti nišaniš, neko se tamo aplaudira i dere. I onda ta Bundesliga tačno došla onako kako treba da u takvoj galami ti odeš u malo manju buku dok ova baš me briga, da. Dok je drugima to jako teško, ti si onda nekako svoj na svome i plivaš u tom. Evo kažu ovde, možda bi najbolje bilo pustiti bebu da plače dok i da bi tu mogli da steknete tu rutinu i iskustvo. Da, dosta ljudi te pogleda. Isto pitanje, sad malo pre smo pričali o tome. Pozdravite Ljubinić Dušan. Slušam emisiju, super je. Sve okej. Čekaj, šta sam da. On me baš intervjuisao nakon osvajanja medalje u Olimpijskom selu. Ozbiljan gospodin. Da. Veliki tiganin, ali ozbiljan gospodin. Mnogo ga volim. Majke mi. Šta ste, da ti kažem, koliko se vi skupite kada nemate, da li se dešava na olimpijadi, da nemate taj dan takmičenja, igra, ne znam, neki ekipni sport naše i onda odete uvek vi, to, uvek to jer laučete, jel navijate, jel se opustite tamo da... Nažalost, sad to nije bilo moguće, iz dobro poznatih razloga korone. Da, jasno, da. Svako na svoje borilište i nas nema izlaska iz Olimpijskog sela, tako da nisi tako mogao ni svoje drugare da bodriš. Ali ja sam to, mislim, ipak i ti si tamo svojim poslom. Da, jasno se sve. Nisi tamo turista, nego došao si na nešto najznačajnije u tvojoj karijeri. Jer stvarno nije samo ovako
poštapalica. Biti na olimpijskim igrama je, brate, već samom sebi da skinu. Ja ne vidim, da. Ja samo dodam ko navijač. Osvojiti pa... tu kvotu, to je toliko teško. Evo, ja sad imam svetsko prvenstvo u oktobru, što sam rekao već, samo gde prva je, u Kairu. Kairu. Samo četvorica osvajaju kvotu za Pariz. Uf, ali istina se dobio Kamile kao... pa... dvogrbe samo. Samo dvogrbe. Moram da te pitam još jednu stvar. Sa Duletom sam se čuo kad je bio tamo i video sam tu neku sobu i poslao mi sliku WC šolje. Pokušali smo da... Da, da. Dobro. Ima sa strane oni japanski, oni znakovi nešto i televizija je ludilo. A da, da, to je standard tamo. Da, pa to, ovaj, kakav je grad, jesi uspio da se prošetaš u vreme? Nema mrdanja. Ništa, nema mrdanja. Šta stiš onda je? Da, evo, da osmim to što je kod tvojeg grada. Joj, brate, i drži ga i dalje, ne znam se provali u ruci. Joj, nastavljamo dalje, odmah posle malo reklama, moramo da ispoštujemo ipak, kao što ti kažeš, ja živim, nije mi ovo postalo, ja živim od toga, znaš. 9.27, Lidl super jutro. Ja... Sigurno ste ne bi menio nisakim od vas, ne znam i da ste u haremu. Pa zato što pričam sa tobom da stičem neka iskustva od vas, sportista i uopšte od gostiju koji dolaze ovde. Svaki petak je šaren. Pričali smo o tome, Tokio, bili ste tamo zarobljeni. Ne mogu kažem zarobljeni. Jednostavno, trebaš da izađeš, ti si bre u sobi 24 sata, ideš samo na strelište. Tamo ne možeš nikomu da se javiš. Pa dobro, na strelištu je malo više slobodno, jer nas testiraju svako jutro. I da kažeš, mi smo tako bili u nekom zatvorenom tipu. Kao kad čujete da futbaleri ili neki sportisti timski odu u karantinu. Da, da, to. Da, da, pogotovo i naši koji ono, izađu kroz prozor. Sve, okay, nećemo da se poredimo sa ali njima. Ali opet olimpijsko selo bilo dovoljno veliko da se prošetaš. Okruženi smo bili morem, tako da je bilo jako lepo. Ceo taj ambijent, pa sam ja znao čak ako mi je sutra dan slobodan, da ja onako kad se malo i cela ta atmosfera kad nema u selu toliko ljudi, kad većina njih i ode na spavanje i oko ponoći izađem napolje i prošetam se tim selom sam i da doživim taj duh olimpijski, odem do olimpijskih krugova koji su bili postavljeni ako za slikanje, prošetam se pored gde onog defilea sa zastavama, 210 zastava, pa sretneš jednog, sretneš drugog, pa onda vidiš neke ljude iz, sportiste iz Kenije koji slave nečiji rođendan, pa pevaju one njihove pesme afričke, pa ti se javljaju, pa ti jedan, to su si naravno u svojim obeležima, pa ti jedan iz te gomile kaže, gde si brate? Upasam studirao u Beogradu. Da. Kako znaš srpski, upasam u neko loše društvo. Da. Kao zna ovo Majo Gnjenović sa neke, on je neki fizioterapeut, ali fenomenal. Šok, kao Kenijac ti kaže, desi brate. Radim tu kod crnac, da. Da. Zanimljivo. I onda su to takve neke scene koje ti ostanu ono, za ceo život. I to je ono što te pokreće i evo, to je meni motivacija za Pariz, da odem peti put na olimpijske igre, da opet da živim, da budem u tom odabranom društvu. Ja stvarno jedva čekam uopšte, jel nekako pored ovih televizija šta nam nude, nama je sport jedina zdrava stvar koju gledamo i kao radujemo se svakom našem sportisti i ono očekujemo, čak i on naš i dizač tegova, kad ja, meni krivo. Ili sam ja samo bolestan pa gledam? Pa nije, živo, ja sam sad sve sam gledao, pošto sam ja došao i malo kući ranije, igre su i dalje trajale i bilo je tako i pravilo. Čim završiš svoj nastup, imaš 24 sata da ćao. Da se pokupiš i dodeš. Neverovatno. I onda sam imao pogledu i onaj BMX i skate, onim rampama, šta rade. Da, to su neke nove discipline, ali tu nemamo takmičar. Nemamo. Ali sve to zanimljivo da te se pogleda, da se vidi nešto. Ma da, naravno, bodrio sam i moje kolege i zaista smo napravili istorijski uspeh, 9 medalja i čak 5 četvrtih mesta. Čak sam i ja bio četvrti. Da, ali to je 9 medalja. Zorano Morunović, Nole 2 puta, Ivana Španović, košarkašice. Moglo je bolje, a moglo je, mislim,
tu smo, gde smo. Dobro, vi ste na kraju normalni ljudi iza svega ovoga, Ivana Španović, vidiš, da. Ovaj, kakva je kao osoba, ono... No, svi smo, mi se znamo od Pekinga, čovječ. Znači, to su anegdote, to su... Jel idete na ručkove nekad, ono? Pa jako retko se mi tako nađemo, jer svako ima nekako, pogotovo što je ona u drugom gradu. Znači, nemamo mi neki sad i... Pa dobro, pitam, da. Čisto da probamo. Ali sam, na primjer, sa Veslačima, sa Milošem Vasićem, sa Frkašicama nekako. Da, i Veslanje gledam, isto, znaš, vjerovatno mi je kao, jedva će, hoće, onda ono za neku dužinu, pa poludim. Da. Moram da te pitam ovo, kako privući mlađe generacije da se bave streljaštvom? Popularizacijom na televiziji, novinama ili... Pa ima toga, ali ima, na primjer, mi smo, baš nam je to zgodno, naša streljana je... Da kažeš kako je to bilo u vreme Tita. Svaka škola je morala da ima strelište. Yes. Da je bio ona i odbrana. Odbrana i zaštita. Eto. Znači, Tito je naredio, mora svaka streljana da ima ovaj streljanu i to je jedna od tih streljana koja je preživjela i mi smo bukvalno u Osinjaku. Imamo još i tri škole okolo i onda odatle skupljamo decu koja, da kažeš, od njih 100 koji nam prođu, ostane nam njih 10 koji će to da zavoli i koji će time da se bave, ali verujem da su i ovi uspesi, znaš, kad budemo sve, kad smo svetski prvaci u košarku, svi košarci svi pikaju napolju basket. Do, sad su svi sa reketom, da, i lopticama. Posle tebe mi izađemo i kažemo, jel neko za streljaštvo? Pa da, evo i Gale koji je napravio takvu ekspanziju u tekvondou, mi pre Londona i Milicinog zlata u tekvondou ništa znali nismo. Dobro, to jeste. Ipak taj, te medalje popularizuju sport. I to je jako lepa i zdrava stvar da se deca i da se uopšte ljudi bave bilo kakvim, da rekreativnim ili ozbiljnim sportom. Sport ne možemo, opet ne možemo mi svi biti vrhunski, ali to je nešto što je zdravo. Što koliko je talenat presudan? Pa uvek. Ili je samo trening? Pa treba malo biti i nadaren za to, ali nije presudno, jer bez rada ti to ništa ne vredi. Zaista, lakše nekako dođeš do uspeha, ali i to leži. Da. Ali ako ne radiš, nema ništa toga. Dobro, ja sad da pređem sa ovih drugih na ove neke treće teme. Da. Da li ideš u bioskop, da li imaš vremena za to? Ok, sad si otac, znam da gledaš to je pile, malo. Da. Sve to, tu smo negdje isti u tom sportu. Pilići u Riju. Da, pilići u Riju. Da li ideš na utakmice ovde kad si, ne znam, igra nebitno, Zvezda? Da, mi smo ovako s druge strane. Ne, nema, dobro, totalno je. Nema, naravno, ja sam vam u Kumskoj, ti si tamo. Tamo čak. Ja, da, tamo čak. Nije ni bitno, ali da li imaš vremena da odeš, da povedeš sina? Da li... Pa to sad spajam to i njega ovako da u sport uputim, bio je naravno u streljani x puta, ali vodio sam ga na Euroligu, na ABA ligu, oduševljen. On bukvalno stane i u kipi se, kući pravi haos, vrišti, dere se, i ako sad ovde to možeš. Ne, on se u kipi i ovako gleda i one navijače, ništa mu nije jasno, pa ovaj da, ko što ne, to on to skonto. Dobro, jasno. Ali na Marakani smo baš bili, ispratili smo svaku kvalifikacionu i opet protiv Rangersa i onda me to su milion pitanja, ko je ovaj čika tamo, što on ima drugačiji dres, rekao, to je sudija, pa šta on radi, pa zašto on trči, pa mislim da su oni najiskrenija pitanja postavljaju. Moram samo jednu anegdoticu sa mojim, kad je bio tu negde možda godinu dana mlađi nego tvoj, bili smo na Partizan Žilina, Jokanović je bio trener, sedeli smo isto oduševljen sve to i 15. minut igra, on kaže meni, tata, mora nešto te pitam. Kam piti se mi, a što ovih žutih ima više nego ovih naših? Ja kao ćemo kući, gledamo, igramo s vami, ajmo. Znaš, provali dete da ovi više trče. O tome se radi. Tako da treba s detom, ok. Da nije slučajno ovog tvog sporta čime se baviš, čime bi se bavio? Pa. I šta ćeš kad odeš u penziju i kad je penzija za tebe? Pa evo, baš je bilo neko pitanje, da li sam uzeo tu penziju. E da, bilo je pitanje. Da. Mislim, to je tako zvana penzija, to je kao nacionalno priznanje. I jeste, ja sam već u toj penziji već 2 godine, jer sam ja to ostvario još po prošloj uredbi koja se promenila 2009. i od 35. sam ja počeo to da primam,
sad sam je sa Tokijom samo pojačao. Dobro, to okej. To će da krenu u 40. godine. Ne pričamo, nisam te pitao za lovu. Pitao sam te kad odeš stvarno u penziju, da li ćeš biti trener, da li se baviti nečim drugim? To mi je jako velika želja da ostanem u ovom sportu, da podelim ovo moje iskustvo. Mislim, smatram da imam dovoljno nekako i smirenosti i volje i želje i vidim sebe u tome da nekoga podučim. Volio bi da to bude naravno u našoj zemlji za naš tim i ne vidim sebe u nekom drugom svetu. To je to? Da. Ok, mislim, pošteno pitam, a i ništa? I puno mojih kolega iz drugih zemalja je tim putem krenulo i onda ja malo i njih pitam kako je to, kako su se snašli, ali ipak ja imam još puno toga da dam kao sportista i onda još mi je to nekako daleko. Dobro, samo da vidimo da li kako razmišljati. I taj sport mi pruža da se bavim što nekako duže, dugovečan je sport i Jasna Šekarić je do 50. godine to pucala i ja ću to da kažem da kako je neko ime poželeo da što više još obradujem naciju, ja ću zaista, to mi je i dalje velika motivacija da osvajam još medalje. Da, to je baš divno. Ali sebe uglavnom vidim da u streljaštvu. Šta bi bio da se ne bavim s ovim, gde bi me život odneo? Ne bi imao soprugu iz El Salvadora. To sigurno. Da, to je jako zanimljivo, bi neko našo. Da. Ali mislim, žene su iste, da. Sada je tako da to... Evo, da odiš. Jasno, da, okej. Okay. Slobodno vreme, bez dece, bez sporta, bez... Kako provodi jedan sportista? Uzmem nekad i tako, da kažeš, slobodno vreme i Melisa moja ima i za to razumevanje, odem nekad malo sa društvom, ode naravno i ona, a ovaj, to je onaj neki filter koji ti daje isto. Je li to kafana, je li to... Pa jeste. Nema pravila, nekad, što ti kažeš, odemo i u bioskop. Dobro. Odo, pogledamo neki film. Odemo u šetnju. Apsolutnih sto, je li to vaš? Da, tu je brat i glumioč. Zvarno? Bio statista, da. Zanimljivo. I ovaj, odemo na bajs, odemo preko leta na Adu, nekad porodično, ali uglavnom se družimo porodično, jel? Okay. Tim si vodama i onda uvatiš tako, takve prijatelje koji isto imaju decu, imate zajednički interesa i tema. Malo sam stavio medalju u ruku, pošto krenuo sam. Da klecaš. Da idem napred. I onda uglavnom se na to svede porodična ta druženja, okupljenja. Mislim, meni je zanimljivo pitanje. Kada daš u kafanu, koju pesmu najčešće naručuješ? Ružo rumena. Da li vadiš pare? Bez toga. Ali to je ova najskuplja. E, naravno. Proputovao si skoro ceo svet. 78 zemalja do sada. Bara. A u Tokiju si morao budeš sobi. Da. Neverovatno je. Ali vidio sam grad iz busa. To je. Pazi sad, pitanje. Da li ima razlike i da li ljudi kod njih vade pare na kafanu, na pesmu? Da, vade, drugačije, ma jo. Ne, a? Drugačije. Jesu čude kada da mi dajemo? Svaka zemlja ima svoje neke. Ovamo su marijači, ovamo... Ali vade pare da ih časte kao daj ovu pesmu. Daj mi marijači pesmu, ne znam, ono... Slab. Pa to, kažem. Nije to. Jer sam vidio par nekih stranaca, nije bilo jasno šta radimo. Bio sam na rođenju jednog deteta, bio jedan košarkaš. Amerikanac. I mi smo slomili sve što slomiti može. Da, i iscepali smo čoveka prvo, nije mu bilo jasno šta radimo i zbog čega. Zašto ga? Šta je pelcer i šta je to? I onda smo lomili sve živo. Ta deca tako nose nešto. I ja sam video da je zbunjen. Krenuo sam ka televizoru. Namerno, kao spora. Znaš da me uvatio s leđa, onako je kod ovo, please, kod ovo, ložim te. Meni isto Nemac, baš te iz Bundesliga, iz kluba. On je ovako malo entuzijista i smeta mi to što prijatelji su mu rekli gde ćeš. Pa kaže idem u Makedoniju. Pa brate, šta ćeš tamo? Čak i njegova devojka je bila skeptična. Brate, gde me vodiš? I na kraju su bili oduševljeni Srbijom i Makedonijom. Nekako i dalje imamo te predrasude. Ne znam zašto. Tako, milioni. Oni imaju predrasude. Mislim, to da se ispravim, predrasude u nama. Ali su to mediji, tamo njihovi, rat jedan, drugi. Znači, toliko ljudi nemaju pojma da je ovde dobro. Da, šta ćeš tamo? Ali oni su obavezno, znači njega devojka tera, već treći put se vraćaju. Na njenu insistiranje, da je ona bila kao, brat, ajmo na Tajland, ajmo negde, kao, sad ćeš u Makedoniji, Srbiji, Hrvatskoj. I uvek se vraćaju. I, na primjer, naš prva stanica Skadarlija.
Pa da. I sad možda malo on preterivo, ja mu uzem ono ispod sača, mislim, teletina, jagnjetina. Kaže, ništa ukusni, ni u životu probao. Rekao, brate, daj, ne preteruj. Ali brate, štaš kao, i kao, koliko ovo košta? Ja mu sad kažem cenu, kaže, ovoliko pivo, Nemačko ideš. I pored nas, naravno, muzika živa, idu za, ali su se uglavnom za jednim stolom bili, ali ja. Su bili neki veseljaci. I on oduševljen gleda, ja mu neku pesmu prevedem. To su naš tekstovi naši su stvarno kad ja kad sam krenuo da mu to prevodim i sebe uhvatim. Kamen bi zaplakao. Da. I kažem, ma ne, sve, ali kaže ovaj pevač. Kako, s kojim entuzijazmom on, kako on sebe daje. Pa daje kad mu je pesma 1000 dinara. Kako on peva iz srca, kako on. Reku, budalo bre, to je gost. I onda mu ništa nije bilo jasno. A nevjerovatno. On je mislio pola sata da je to pevač iz grupe te. A i pevač kad uzme crvenu za pesmu, otpeva 200 pesama za noć. Kako da ne da sebe? Znači njega svaka pesma koju naruči, pogodi i on to peva. Ima i dobar glas. On je bio ubeđen da je on u ovoj sa sviračima. Znači. Je fenomenalno. To je bre pevač. Dobro. To je neko gost. Na kraju krajeva dođe dotle da vi, sportisti, dovedete te neke ljude kod nas ovde da. I razbijete im predrasude i onda oni nekako lepše pričaju o nama da. I onda se pokazuje koliki ste vi u stvari. I onda on upoređuje malo njegov život i njegovu zemlju. Kaže, mi odem u restoran i čuješ zveckanje viljuške i nože na tanjiru, svi onako... Nemaju ovu slobodu, mi smo još uvijek slobodna zemlja. Brate, šta je ovo? Ja ću ovde da živim. Da, sa njegovom mislim, penzijom zaista, i platom on bi ovde... Ja kad pričam ovako malo sa ljudima Srbije, pa krenu se žale na ovo, na ono. Dakle, ljudi, mi smo zlatna sredina. Jeste, nismo Kanada, Australija, Amerika. Ali, brate, otiđi do Afrike. Ne, nema. Otiđi u Egipat, ne moraš dalje dole u Keniju. Sad će neki hejteri... Otiđi u Indiju. Ja kad sam prvi put bio, prvo što smo svi, brate, bili bolesni. Ozbiljno. Svi smo dušu ispustili. Ne smeš vodu, piješ i česme, ne daj Bože da se to desi. Evo jedan Nemac je za ceo život neki parazit zaradio i mora ceo život da pije lekove, ne sme pije alkohol, ne sme upropastiti se. U Indiji, a? Je, u Salvadoru, 7 vulkana, glavni grad je ispod vulkana koje sutra možda proradi. Zemljotres i non-stop. To se naselili tu, normalno. Uragani, mislim, šta nama fali? Malo love stano. Ništa više. U Srbiji imaš, brate, para, nema boljeg mesta. I barem još 5-6 Ali žalimo se i mi, ali... No, mi smo nastavljeni na kukavu. Ali kafići puni, svi nose iPhone, Huawei, Samsung. Da. Ajde, mislim, snađemo se mi. U svojoj karijeri dosta sam radio, čak sam prenosio... utakmicu Jugoslavija Španija na Marakani. Došli su ekipa španske televizije, radio televizije, šta ja znam. Mi smo svi imali fenomenalne telefone, ali opremu za Alo Požega. A oni su imali opremu koja je svetlija, ali i Nokia 33. Eto. Znaš, razlika je ozbiljna. Ali je to mentalitet tako. Nemam pojma, znaš. Ima isto zanimljiva priča na jednom ostrvu. A što kaže, znaš, kupit će iPhone, ali da nema leba da jede. A da nema, pa to je. I što kaže Piroćanac, daj Bože da je kičma. Daj Bože, pa to ti je istina, ali to je istina živa. Evo sad pričamo, ne znam... To smo čuli u tvojoj visi. Hvala, da, bivšoj, da, to je to. Na jednom ostrvu sedeli smo i bio je Grk. I to je vreme, ono, inflacija, ali mi smo otišli na more, znaš. I pitao nas je Grč. Za more mora se ima. Naravno. Pri tom je Grčka, ostrova su, pitanje. Ribuk patike, ovaj šorc, onaj. Kaže, čovjek, kako, pa mi kovu, pa koliko je plata, kajem, pa... 300 evra. Tad je bilo, ono, inflacija, 2-3 marke. A to, pa da. 2-3 marke, kaže, dnevno, kajem, nije dnevno. Nedeljno? Nije nedeljno, mesečno. Čekaj, koliko košta je patike, kajem, pa 100 marak. A njemu upitno. On je uzao papir i oluku i računao, čovjek kaže, a šorc je kajem 50, majica rekao 30. Koliko je karta do ovde? Ja kajem 280. I trajekt 80.
A koliko je plata u Srbiji? Opet se vraćamo. Ale kurate, kako ti kažem, imam benzin u kantama. E, ali ovo da se desi, to što se nama izdešavalo, ne znam, pola nacije i Britanci, pola bi njih potrkalo. Pa ima, eto, brati živi u Torontu. Pa da. Njima je nestalo pre 4 godine struje u jednom delu. Ljudi su pokupovali sve. Nestalo je struje. Da. Znaš, da, ali dobro, sad mi, ono, okej. Nije ni bitno. Ali nije, bre, ipak smo mi narod specifičan i ne bi se ja menio ništa. Ne bi, naravno, ne bi ja tu ništa dirao. Da. Što se toga tiče, mi na malo marketinga kod para i vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super. Jutro idemo u ciljnu ravninu, imam par nekih neobaveznih pitanja, naravno, da imamo kako, gde, šta se snalažiš sa kuvanjem i sa... Ja sam stvarno mašto sam, kad bi bilo nešto u ovom nekom pričanju, neko takmičenje, daš, viceva, ne znam. A ti si naš voditelj broj jedan. U sve, ja, hvala. A, u svojoj branši si prepoznatljiv. E, ali nisam dobio medalju. Dakle. Organizujte takmičenje neko. Moramo. I da li imaš neki neostvaren san? Dobro pitanje. Jer sa ovom medaljom se tiče na svom sportskom planu sam zaista zaokružio. Pre neki dan sam sa evropskog stigao sa bronzom i to mi je 40. medalja u karijeri. Što se tiče evropskih, svetskih, olimpijskih medalja, prešao sam igricu jedan put. Već je bude neko svemirsko takmičenje. Pucate iz lasera, nemam pojma. Pa ne znam, zaista sam sad sa ovom medaljom zaokružio i ispunio sebe. Ali ne toliko da se opustim i da me sad baš briga. Naravno da i dalje želim da... Dobro, da. Dobar, ali sad neki neostvaren san bio bi da nije bilo olimpijski. Okay. To je sigurno. Strast je velika. Da. A šta bi rekao mlađim sebi? Pa, zaista ne žalim ni za kakvim postupcima. Kad bi se sreo u nekom... Da, i uradio bi sve isto. To je baš divno. Majke mi. Stvarno, volim svoj život i ovako sam po prirodi. Smatram sebe ovako veselim i... Ne, vidimo da si vesel i da si baš... I drže ljubiv i volim ono... Ne piješ kafu, to smo provali. Piješ alkohol? Po ono, kad se mora. A, kad se mora, dobro. Vjetno je da se mora. Vidi ovako, mi dolazimo do samog kraja. Nažalost. Nažalost našeg druženja. Da, zvaćemo te polako sad kad se vratiš iz Pariza. Može. Da proslavimo to zajedno. Imamo za kraj ili i za ili protiv. Može. I pre toga trebaš da nam preporučiš... neki film ili seriju. Dobro. Svima nama. Pa, odmah ću da kažem, na Netflixu La Casa de Papel. Dobro. Pošto je to špansko govorno područje i... Pričaš sad španski, sad si ono ola... Da. Pa moram sam da naučim. Okej, okay. Una cerveza, por favor. Ta serija nas je baš onako... Zbližila. Da. Dobro. Kuća od papira, Money Heist. Okej. Okay. To bi preporučio. A film u posljednje vreme, pa sad imam puno opcija, ali Moš mi je ovako, pet, ali dobro, malo je već i stariji, ali Interstellar me... Kum moj, on je to pogledao. I onda to mi je jedan od filmova koji bih hteo da ga nisam gledao, da bi ga ponovo gledao. Ja mislim da ga je Marko pogledao, ja mislim 70 puta i to je kao kum, uvek mora ga ispoštovaš. Nešto nevjerovatno kakav je, dobro. Ili, olimpijske igre ili svjetsko prvenstvo? Olimpijske igre. Dobro, pozitivno razmišljanje ili objektivno? Pozitivno. Split ili Herceg Novi? Si me uvatio sad. Hajduk ili Zvezda? Zvezda, ja sam i u Splitu novio za Zvezdu. A ovamo neka bude Herceg Novi, ipak je to moje detinjstvo. Dobro. Za ili protiv? Strogo treniranje po pravilima bez preskakanja treninga? Ili? Za ili? Za. Za i za ili protiv učiti mlade o oružju? Pa za. Za. Da se zna. Da se zna i da se to... Jer mislim, nama su dedovi pokazivali kubure. Tako je. Da se nauči, da se tu neka svest malo podigne... I da nije streljaštvo baš, nikad se nama nije desio ni jedan nesrećan slučaj, Bogu hvala, jer na prvom treningu se uče one osnovne stvari i uopšte kako se rukuje sa oružjem i glavno pravilo je da je oružje uvek puno. Da. Nikad.
ne uperi u drugoga i jasno, samo ka meti i to je to. Kažu da se prazne puške dvojica boje. Da. Tako je, to je to. Tebi hvala puno. Damir Mikic, naš olimpijac, osvaja 40 medalja. Reprezentativa Srbije. Gledat ćemo ga u Parizu. Gde ćemo ti još gledati uskoro? Pa evo, imam sada svetski kup u Baku, pre toga Grand Prix u Španiji, pa evropsko. Imamo i mediteranske igre. Tu nas bodrite u Alžiru. Nadamo se da će neko prenositi. Tako je. Da mogu svi da gledaju. I svetsko prvenstvo u Kairu u oktobru, gde ćemo imati prvu priliku da osvojimo kvote za Pariz. Želimo vam dobre kvote za Pariz. Hvala, hvala ti još jedno, pozdrav kući, ba, Ola, kaže ženi od nas, ne znam kako se što kaže. Gracias, por favor. Ovo je bio Damir Mikic, Lidl Super jutro vas pozdravlja, uskoro dolazi...